Predsednik podružnice Pirot Svetozar Ćirić kaže da ovo udruženje želi da stavi poseban naglasak na istorijske lokalitete koji su vezani za period od 1804. do 1918. godine. Građani Srbije, nego građani Pirota čak ne znaju koje bisere istorijske mi imamo u okolini. Zašto su oni tu? Ko ih je podigao? Nismo smeli da kažemo šta je spomen Kosturnica kod izvora, Sveti Jovan Glavosek. Svi ljudi, većinom 90% Piroćanaca, misle da je to verski objekat. Nije, to je spomen Kosturnica, to je podignuta od dobrovoljnih priloga svih meštana okolnih sela i Pirota, da se to 1877. veže za oslobođenje ovog kraja od Turaka. Drugo, spomen Kosturnica na Nišoru su kosti naših koji su poginuli ovde. Spomenik neznanog junaka na Ćeltašu. To niko ne zna. To je prvi spomenik neznanom junaku u tadašnjoj Srbiji. Pored polaganja cveća na spomenike palih boraca, cilj podružnice je vraćanje nekadašnjeg tradicionalnog obeležavanja istorijskih datuma. Od 1909. godine, 15. avgusta po dokumentima, je završen manastir Sveti Jovan Glavosek, 1915. Od tada, pa do danas, verujte mi, do današnjeg dana, 10. septembra uveče, meštani susednih sela, pa iz Pirota, uveče, sa komšijama, sa žane moje, volovska kola, konjska kola, komšije se skupe, ponesu od kuće, od svoje kuće, sve što možda se pojede, popije tamo i kod tog manastira se cele večeri sede, pije, peva, slavi, u čast onih koji su poginuli. Ali do današnjeg dana, to se dešavalo i na Kosturnici kod Nišora. Kod Nišora, da. I onda je posle Drugog svetskog rata prestalo. To se dešavalo na spomeniku Ćeltašu. Tu je četa vojnika odavala plotunom počast neznanom junaku. U našem gradu postoji grčko vojničko groblje. Pirot je jedini grad sa takvim obeležjem. On je jedini u Srbiji. Zamislite, mi imamo u Stavropoli, u Solunu, na opštini Stavropoli, to je Stavropoli, grad krstova, na grčkom Stavro je krst. Tamo je zajtilnik naš. Tamo su, to je spomen Kosturnica naših poginulih. Oni imaju svoj zajtilnik ovde. Najveća obaveza društva iz Beograda, ali posebno podružnicu u Pirotu, je ta da mi Pirot kao grad povežemo sa gradom Patrasom u Grčkoj. Praktično bratimljenje, znači imat ćete vezu u kulturi, u sportu, u privredi. Na godišnjoj sednici Skupštine podružnice Pirot, Društva za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. usvojili su finansijski izveštaj i izveštaj o radu.